Poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Srbija Realno. Ovog puta govorit ćemo o temi koja danas i prethodnih dana okupira srpsku javnost. Poplave prouzrokovane velikim padavinama izazvale su ogromne probleme i naterale vladu Srbije da drugi put u poslednje tri godine proglasi vanrednu situaciju na teritoriji cele zemlje. Tim povodom prvi gost u studiju je pomoćnik načelnika sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije, Goran Nikolić. Gospodine Nikoliću, pre svega, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Kako je trenutno stanje na terenu u zemlji? Pa, trenutno stanje u zemlji je dosta dobro. Jedino što se radi na sanaciji tamo gde smo imali poplave, gde je stanovništvo bilo ugroženo. Što se tiče reka i vode u koritima, nemamo nekih izlivanja gde su građani ugroženi. Uglavnom su reke u opadanju, što je dobra stvar. I ono što su meteorolozi najavili da neće biti ovih kiša koje su najavljene u ovom obimu. Tako da za sada nemamo opasnosti po građane. A gde je najkritičnije s obzirom na to da opasnost predstavljaju klizišta? Pa klizišta, obično ove obilne padavine prouzrukuju ta klizišta i propratno je dejstvo jednostavno obimnih padavina. To nama u suštini i zaista predstavlja problem, jer vrlo često kada krenemo u naselje, grad, selo koje je već poplavljeno, vrlo često ne možete da dođete do takvih mesta, pogotovo u planinskim i brdskim predelima, jer je došlo do urušavanja na put određene količine zemlje, stenja ili ostalog materijala. Tako dok te ekipe posle uklone taj materijal, zaista je veliki problem. Ne može da se kaže da imamo baš lokalitete gde su to potencijalno opasnosti. Verujte mi da svuda gde dođe do većih padavina u ovim planinskim i brdskim predelima, klizišta su problem. Koliko ljudi je do sada evakuisano? Imate li podatke koliko je domaćinstava direktno ugroženo ovim problemom? Tačan broj ne možemo da vam kažemo, to će znati tek kada komisije obiđu kompletan teren. Zna se da je u evakuaciji praktično evakuisane više stotina ljudi, to je više hiljada domova koje su ugroženi, da ne pričamo o materijalnim dobrima, poljima, njivama, to je poljoprivrednog zemljišta. Naista je velika šteta koja je pričinjena ovim poplavama. Kakva je situacija sa infrastrukturom? Sanira se brzo, infrastruktura se dovodi u onaj prvobitni položaj, tako da imamo zaista efikasno način obnavljanja kompletne infrastrukture što se tiče i puteva i železnice, ovih elektrodistribucija sa svojom mrežom, vrlo brzo uspostavlja taj svoj normalan režim. Tako da postoji jedan koordinirani rad u državi i to je ono što je dobro za sve građane. A gde je tu bio najveći problem? Pa najveći problem praktično znamo pre par dana kada je ona prva kiša pala, da je Čačak i Užice su doživele praktično najveću štetu, tačnije Lučane. Znamo da su tamo i dosta privrednih objekata poplavljeno i dosta stambenih objekata. To je zaista ličilo na jedno ogromno i veliko jezero i tu se voda najteže i povukla. Sada se sanira taj teren. Također i Čačak, okolina Čačka je dosta stradala. Naselje Konjević na ulazu u Čačak. Voda jeste se brzo povukla iz tog dela, ali je pričinjena velika šteta, pogotovo na stambenim objektima u tom delu. Imate li neku procenu kada bi moglo sve da bude dovedeno u prvobitno stanje? Pa to je teško reći, zaista, jer prvo mora da se proceni situacija, to je da se proceni šteta. Ekipe su odmah po povlačenju vode izašle na teren, evo i danas se radi i tokom vikenda se radilo. Ja ne znam tačan podatak i ne mogu da vam kažem kada će to biti završeno, ali na sednici Republičkog štaba doneta je odluka da odmah po toj proceni ljudima se ukaže pomoć kroz novac i ostale usluge. Gde je, ajde da se vratimo malo na prethodne dane, gde je bilo najkritičnije? Pa kao što sam rekao, najkritičnije je bilo u Lučanima i okolini Čačka. Lučane je bilo specifično, kad sam pomenuo u početku ona klizišta, imali smo
situaciju da timovi nisu mogli odmah da uđu u Lučane iz jednog prostog razloga, zato što putni pravci su bili ili u depresiji, znači da je bila ogromna količina vode koja nije mogla da se prođe lako, ili na onom planinskom delu, to je brdskom, bilo je dosta klizišta na tim putnim pravcima, tako da se čekala mehanizacija, ali smo uspeli da ovaj specijalistički tim za poplave preko, bez obzira, lako je preći vodu čamcima i ukazati tim ljudima pomoć. A ono što je najbitnije u tom trenutku, da i ova dešavanja su prošla bez ljudskih žrtava ili povreda, to je ono što jeste cilj i najvažnije. Materijalna dobra koja nisu mogla da se u tom trenutku negde sklone, nažalost potopljena su, ali kao što sam i rekao, država je odlučila da tim ljudima i nadoknadi takvu štetu. 2014. Bilo je reč o hiljadogodišnjim kišama, sve se završilo nezapamćenom tragedijom. Međutim, bar prema pojedinim izveštajima sa terena, evo sad vi kažete da su kiše, ove kiše malo potrajale, moglo je da dođe do nekog sličnog scenarija. Pa da, postojala je opasnost, pogotovo vrlo često ste vi kao novinari pitali gde će biti ponovo velika opasnost. Uvek je najveća opasnost tamo gde je već se to dogodilo, gde je zemlja puna vode, gde ta voda će ostati tu. Jednostavno, jer ta rečna korita su bila puna, kao što znamo, Zapadna Morava nije mogla da primi svoje pritoke jer je bila izuzetno visoka i izlivala se u mnogim delovima. Tako da uvek postoji opasnost najviše po te ljude gde se to već dogodilo. A takav scenarij umalo nismo imali da su se obistinile ove meteorološke najave. Zaista bi imali problem ponovo i u Lučanima, okolini Čačka, okolini Užeca, Novom Pazaru i svim ovim delovima gde je poplave napravila štetu. Da li to znači da u narednim godinama opet moramo da strahujemo od toga ako kiša bude padala vezano nekoliko dana? Pa ja mogu samo ovako iz nekog svog sada iskustva, jer nisam stručan za taj deo priče. Tu su ljudi iz Direkcije za vode i javnih preduzeća kao što je Srbija vode. Mi smo u stalnom kontaktu i zaista je ta saradnja izuzetno dobra. Očigledno se vidi da su te padavine sada mnogo veće nego verovatno ranije. Mada pojedini delovi su se i ranije plavili, ali mediji nisu pridodavali toliko značaja. To je bila neka naša prošlost i to možemo da čujemo vrlo često od onih starih žitelja tih mesta. Naravno, verovatno ove klimatske promene su napravile takav jedan sada set događaja da pogotovo kad lokalno padne ogromna količina i koja se sruči sa određenog brda planine, zna da kroz tu bujicu napravi zaista veliku, veliku štetu. Rekli ste malo pre da najveći problem predstavlja teritorija koja je već bila ugrožena. Šta kažu ljudi sa tih teritorija kada dođete kod njih, pa onda kažu, kako komentariš, šta kažu, da li je moguće, šta kažu? Znate kako, kad čovek ima štetu, naravno on je očajan vrlo često, ljut, i to je u neku ruku i razumljivo. Ono što nije razumljivo je to kada dođemo na teren da im pomognemo, vrlo često tu svoju ljutnju negde iskale na našim ljudima. Međutim, mislim da su naši ljudi zaista veliki profesionalci i gledaju i da umire stanovništvo, jednostavno da im objasne kakva je situacija, jer vrlo često dolazi do onih efekata kada treba da se crpi voda, kada dođe sanacija terena. Svi bi da što pre izbace svoju vodu, ali zaista vrlo često ne postoji tehnički uslov za tako nešto, jer se voda nalazi okolo objekta, vi ne možete iz objekta da crpite jer bi došlo do spiranja temelja, možda urušavanja objekta. I to je vrlo teško objasniti našim građanima. Ali kad im to lepo i polako objasnimo, malo se zamisle pa primire situaciju i uglavnom se dobro prolazi i zaista onda u jednom trenutku shvate da smo došli da im pomognemo i to je ono što je najvažnije, da smo na istom zadatku i oni i mi. A kad se sve završi, da li neko iz sektora ili već ko je za to zadužen dođe pa porazgovara s tim ljudima o prevenciji? Šta bi trebalo uraditi da ne dođe do toga? Da li oni mogu da učine sami sebi nešto dobro da ne dođe do toga, kako da se zaštite? Uopšte, koliko je učinjeno na prevenciji u odnosu na 2014? Da, učinjeno je dosta, zaista. Od 2014. godine, kada se dogodila ona katastrofalna pojava, to je ona poplava koja je skoro pola Srbije poplavila,
Videli smo da zaista mnogo propusta ima neočišćenih kanala. Ta situacija je znatno bolja, ali ne može da se definiše kao dobra, jer vidimo šta nam se opet dešava. I ova situacija, kada je proglašena vanredna situacija, je iskorišćena maksimalno za tu prevenciju. Par stotina lokacija je sada i očišćeno i sređeno i te tačke koje su kritične negde su dovedene u mnogo bolje stanje. To ne znači da u buduće neće se dešavati ovo što se dešava i danas. Mora se kontinuirano raditi na toj prevenciji. I naravno to iziskuje mnogo para. To bar ovi ljudi iz Direkcije za vode i Srbija vode, Vojvodina vode, kada nam prezentuju i kada nam objašnjavaju, onda vidite da je to ogromna svota novca. I pitanje je da li bi to jedna zemlja koja je mnogo bogatija od nas mogla da izdrži. Ali ono što je najbitnije i za svaku službu je kontinuirano neko ulaganje. Nadam se da će do toga doći. I naravno ono što nedostaje našim ljudima, to je jedna viša svest. Upravo tako. Ko utiče na svest ljudi? Tako je. Ta viša svest kako da se oni ponašaju, pre svega da ne dođe do toga. I vrlo često lokalne samuprave preko svojih štabova za vanredne situacije, preko svojih inspekcija utiču na to. Videli ste da od 2014. su uveli inspekcije određene koje kontrolišu rečna korita, pogotovo ta bujična. I to mora da bude takođe isto jedan kontinuiran rad, da se to radi tokom cele godine. Jer desi se da ljudi, da li iz neznanja ili već nekih drugih pobuda, deponiju naprave u takvim tokovima, takođe naprave određene objekte, da li su privremenog ili stalnog karaktera, to sve iziskuje jedan veliki problem. Onda videli smo, imali smo i pojavu da na ovim manjim rekama su ljudi radili svoje privremene mostove kako ne bi zaobilazili i došli na drugu obalu. I to je veliki problem, jer kad naiđe ta velika voda, ona sve to skloni i napravi čep, napravi jednu branu i dođe do izlivanja. Tako da moramo često i apelujemo na naše ljude i obučavamo ih da to ne rade. Naravno, postoji i mi smo u sektoru za vanredne situacije od 2012. uveli i obuku tih štabova za vanredne situacije. I naravno, to je instrument koji treba da dalje deluje što kroz lokalnu samoupravu, što kroz regionalni neki deo i naravno imamo na čelu države i republički štab koji naravno koordinira i prati kompletnu situaciju u celoj zemlji. Dobro, da rezimiramo razgovor, da se vratimo na sam početak. Znači, u ovom trenutku, na svu sreću, nema novih opasnosti od novih poplava i novih problema. Po ovim sadašnjim najavama meteorologa nema opasnosti za sada, ali moram samo da kažem da eto i ove poplave su se vrlo rano desile, da je tek mart mesec, predstoji nam april, maj, znači to znaju da budu meseci sa dosta padavina. Moramo da budemo oprezni. A zemlja je već primila određenu količinu vode, odnosno reke korite. Dosta veliku količinu vode, natopljena je, tako da mi u sektoru za vanredne situacije to pratimo danonoćno, što se kaže, preko svojih službi po celoj Srbiji. Pratit ćemo i naravno onog trenutka kada budu slične najave, da će doći do većih problema, onda preko štabova obaveštavamo narod da će doći do određenih problema, a kada, ako dođe do takvih problema, onda dolazi i do evakuacije ljudi kako ne bi neko istradao. Gospodine Nikoliću, hvala vam puno što ste odvojili vreme za emisiju Srbija Realno. Hvala vama. Dalje smo u emisiji Srbija Realno. Gost je Miroslav Čučković, predsednik opštine Obrenovac. Gospodine Čučkoviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Juče je završena, odnosno održana sednica štaba za vanredne situacije. Šta je zaključeno? Pa osnovni zaključak naše sednice štaba koja se desila juče jeste da ne postoji neposredna opasnost za teritoriju gradske opštine Obrenovac. Svi vodotoci koji su iz pravca Kolubarskog sliva su mirni u konstantnom opadanju i nema padavina, što je još važnije, ni u Valjevu, ni u Mionici, ni u Koceljevi, ni u Ljigu. S druge strane, stagnira Sava, taj savski sliv, odnosno Sava i Drina i naš pogled ka Hrvatskoj i ka Bosni, ka Šapcu, je takođe sa dobrim predznacima, s obzirom da ni tamo nema padavina i s obzirom da reka stagnira. Tako da nastavljamo sve mere pripravnosti dok se u potpunosti ta krizna situacija ne reši. Znači, vi ste i dalje na oprezu? Apsolutno. Građani mogu da budu mirni? Apsolutno. Mi smo ispred ostrožnosti na oprezu.
Republički hidrometeorološki zavod je rekao da neće biti padavina u narednom periodu, ali s obzirom na to da ste videli informacije koje su bile u Hrvatskoj, da je neka oluja, da ste videli informacije koje su se ticale pre svega Kosjerića i Arilja i nekih drugih opština u kojima je problem, a one su u Drinskom slivu, mi ćemo još nekoliko dana kao štab ostati budni i u pripravnosti, ali to znači da u svakom slučaju sve, da kažem, institucije i kompletno normalan život i funkcionisanje svih stanovnika Obrenovca je trenutno tako kao da je normalno stanje. Kada smo se dogovarali oko gostovanja ove emisije, rekli ste mi, ajde da vidimo nedelja ponedelja kakva će situacija biti, hoćete li biti na terenu, prosto hoćete li moći da dođete u emisiju. Kakva je situacija što se tiče Obrenovca i okoline Obrenovca u ovom trenutku? Pa u ovom trenutku je situacija stabilna. Imali smo 5 dana i 5 noći, motrili smo budno na ova dva sliva. Imali smo pokušaj izlivanja reke Kolubare u nenaseljenim delovima sela Konatice. Nakon toga se proširilo na naseljeno deo Poljana i na naseljeni deo Konatice. Znači, praktično, to je situacija faktički bila kritična. Reka se tako izliva zato što je to nebranjeni deo i zato što je to problem koji datira od pre 50 godina. Ali u svakom slučaju, bitno je da ono što je urađeno iz preventivnih razloga, to je popravka svih 7 proboja na nasipima u Obrenovcu, na Tamnavi, Trstenici, Savi i Kolubari i pročišćavanje svih korita i Kolubari, Trstenici i Tamnave, kanala pored puta, 55 km je urađeno, izvađeno je desetine hiljada šuta, tona šuta iz samih korita reka, iz takozvanog forlanda, odnosno prostora između reke i nasipa. I to je sigurno doprinjelo do toga da protočnost bude veća i da ove količine padavina budu bez ikakve štete po imovinu ljudi, pogotovo po živote ljudi, sprovedeni do samog ušća reke Kolubare u Savu. Da to nije urađeno, s obzirom na to kolika je količina padavina pala ove godine u odnosu na 2014. Da li možete u ovom trenutku da kažete koliko bi problema bilo? Pa bilo bi problema na oranicama koje su uz te reke, s obzirom na matematički proračun količine padavina koji je prošao kroz sliv reke Tamnave, Trstenice i Kolubare. A opasnost po sam Obrenovac, po grad, kako biste uporedili u stvari situaciju ove i 2014. godine? Potpuno je neuporediva, zato što 2014. godine je palo 220 litara po kvadratu, u nekim prostorima i 550 litara po kvadratu. To je pola tone vode na jednom kvadratnom metru, za razliku od ove sada krizne situacije gde je padavina bila maksimalna do 40 litara u nekim predelima, to je nekoliko puta manje. Ali bez obzira na to, mi smo imali dva proboja na Savi koja su direktno ugrožavala Obrenovac od porasta vodostaja na Savi. Ta, naravno, dva proboja su bila u dužini od nekih pola kilometra. Jedan je od 400 metara, drugi je bio nekih 120 metara i oba su sa projektovanom visinom iz 2014. godine vraćeni na taj nivo i od kvalitetnih materijala urađeni sa većom stopom, s obzirom da je betonski nasip zidan, veliki betonski zid, i to je u svakom slučaju u potpunosti zaustavilo Savu na ovoj koti na kojoj je sad, bez obzira što je njen vodostaj već nekoliko dana unazad veoma, veoma visok, i to je veliki problem ne samo za nas, nego videli ste i za Beograd i za Šabac i za kompletno sve gradove koji su u Savskom slivu. Kada govorimo, naravno, o poplavama, ne možemo da se ne sedimo te 2014. jer Obrenovac jeste faktički sinonim bio za te poplave. Da li možete da kažete da ste ipak ove godine bili spremniji? Spremniji ne samo vi, ne samo opština Obrenovac, nego kompletna država? Pa najveće iskustvo i pouka iz 2014. godine jeste ta da se Obrenovac ne može obraniti u Obrenovcu. Da se on mora braniti u Valjevu, Ubu, Mionici, Koceljevi i ostalim gradovima Kolubarskog sliva, jer kada to dođe u predvorje Obrenovca, ta voda je posle prosto nezadrživa. Takođe, iz iskustva iz 2014. godine smo imali da se pod budnim okom drži akumulacija Stuborovni i da tamo ne dođe ni do kakvih iznenađenja, niti autonomnih odluka rukovodstva te brane, s obzirom na to da i ona kao tsunami kada krene od ozgo, pokupi sve potoke i efektom lavine dođe, nažalost, u geografskom smislu opet do Obrenovca, jer smo mi na kraju tog levka. Takođe, imali smo budnost na probojima nasipa, odnosno na saniranim probojima, gde smo na svaki 200 metara imali po jednog čoveka koji je motrio sve vreme i na vodostaj i na stanje škarpe, odnosno stanje oblika
samog nasipa da ne dođe negde do promene njegovog oblika ili do eventualnog probijenja sa nekoliko desetina hiljada džakova. Mi smo i tad imali te džakove, međutim, nije moglo da se zadrži bilo kakvim građevinskim objektom. Ona količina vode koja je otišla u kolubarske kopove, 300 miliona tona, a višak se spustio u Obrenovac. Ali 2014. godina je jedna nevjerojatna prirodna okolnost. I mislim da je naš posao da mi budemo spremni za normalne poplave i za normalne okolnosti, a da budemo dobro informisani da ako se ikada u budućnosti bude desilo da se na vreme onda evakuišu ljudi i da se shvati da nema svrhe biti na brani kada je to visina vode koja je nekoliko metara ide iznad vaših glava i to je nešto što je nemoguće sprečiti i na taj način biti spreman da izvršiš evakuaciju ljudi. Pretpostavljam kada govorite o tim takozvanim, ajde uslovno rečeno, normalnim poplavama, to je situacija ove godine, ali tako, ali da je kiša nastavila da pada. S obzirom na to da kažete, pratili ste ne samo Obrenovac, naravno situaciju u Koceljevu, u Buvaljevu, kakva bi situacija bila? Da li bi došlo do velikih problema sličnih 2014. Pa vrlo precizno matematički mi smo mogli da sprovedemo višak voda u iznosu od 100 litara do ušća Kolubare u Savu bez ikakvog izlivanja. I sve ono što bi išlo preko 100 litara bi bilo menadžerisano u strani vodoprivrednih preduzeća ili na Ubu, ili u Valjevu, ili u samom Obrenovcu, ali na taj način da se u najvećoj meri zaštite imovine i ljudi. Koliko je urađeno, spomenuli smo tokom razgovora, ali voleo bih da preciziramo, koliko je urađeno na preventivnoj zaštiti u Obrenovcu i moram da vas pitam, da li ste zadovoljni time što je urađeno? 7 proboja konkretno na nasipima Trstenica, Tamnava, Kolubara i Sava, 2 na Savi, po 2 na Tamnavi i Trstenici i 1 na Kolubari. Oni su urađeni od boljeg materijala, čvršći su, deblji su, većih su dimenzija i bolji su nego što su bili. To je jedan segment rekonstrukcije. Drugi segment jeste 55 km kanala pored puteva i 80.000 tona smeća izvađenog iz korita reka Kolubare, Tamnave i Trstenice. 80.000 tona smeća je izvađeno. I to je nešto što je poboljšalo tu protočnost. Pa kada, izvinite što vas prekidam, kada je poslednji put čišćen? Kada su čišćena korita koja je izvađena 80.000? Nikada. Ne zna se podatak kad su čišćenja, znači unazad decenijama nisu. I ono što mora da se radi, to je sad permanentno godišnje održavanje tih vodotokova i rad na ostalim vodotokovima, pre svega mislim na unutrašnjim vodama. Mi imamo 72,4 km kanala u opštini Obrenovac i Evropska unija je opredelila 550 miliona dinara da se to očisti tokom proleća. Zašto to nije moglo se očistiti u prethodnoj godini? Zato što nismo imali pare. Jednostavno. Zašto je to zapostavljeno bilo u smislu akumulacija koje su bile potrebne da se izgrade i na Ubači, i na Trstenici, i na Tamnavi, i na Kolubari, to je pitanje za neke druge. Ono što je danas činjenica jeste da je Vlada Republike Srbije krenula od belog papira i da mi danas imamo spremnu dokumentaciju za raspisivanje tendera za 2 akumulacije i da će ostalo... To je ono što treba uraditi. To je trajno rešenje kompletne zaštite Kolubarskog sliva i svih 11 opština koje su na toj teritoriji. Gospodine Čučkoviću, hvala vam što ste odvojili vreme za našu emisiju. Hvala vam. Nastavljamo sa emisijom. Gost u studiju je direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda Jugoslav Nikolić. Gospodine Nikoliću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Odmah na početku pitanje je kako nas vreme očekuje narednih dana. Pa eto, prethodna vremenska situacija se završila. Ona je bila pod uticajem ciklona koji se iz oblasti Sicilije preko juga Balkana premeštao na istok. U toku noći još možemo očekivati da se pojave veoma slabe padavine i u narednom periodu očekuje nas praktično stabilizacija vremena, znači prohladno, suvo vreme, tako da ne očekujemo neke probleme. Znači neće biti kiše, čak ni lokalno? Pa neće biti kiše, znači kad prođe ovo noćas i ujutru pre podne, što će usloviti slabu kišu i snijeg na planinama, u narednih dana znači, očekujemo znači, relativno stabilno vreme. Kada smo kod količine padavina, čini se ovog puta ste izuzetno precizno odredili, govorimo o prethodnim danima, naravno kolika će količina kiše pasti? Pa znate kako, znači Republički hidrometeorološki zavod je nacionalna institucija koja je prva karika u sistemu
znači najave i upozorenje. Znači mi smo institucija koja je jedina zakonom ovlašćena da izdaje zvanična upozorenja i najave kada je u pitanju meteorologija i hidrologija. Mi taj posao radimo najbolje što umemo i najbolje što znamo. Mogu samo da napomenem da kada je meteorologija u pitanju, znači ona u Srbiji ima veoma dugu tradiciju i ako ova država ima čime da se pohvali u svojoj nauci, u svojoj kulturi, u svojoj, dakle, to je upravo oblast meteorologije. Činjenica je da su vaše ruske kolege upozoravale na mogućnost ponavljanja 2014. pa čak i da bude, da padne veća količina kiše, da padavine budu veće. Čak se spominjalo negde 100 litara, ako se ne varam, po kvadratnom metru padavina lokalno. Vi ste rekli to, ogradili ste se, rekli neće biti toliko, bit će mnogo manje i uspeli ste da... Pa znate kako, svaka država ima neke svoje modele. Mi kao članica Svjetske meteorološke organizacije, znači prvo smo članica te asocijacije, koristimo njihove preporuke. Mi smo također članica Evropskog centra za sedmičnu prognozu vremena u Redingu. Znači, to je institucija koja okuplja najrazvijenije evropske zemlje i gdje smo mi kao punopravna članica raspolažemo svim produktima i svim podacima. Također imamo svoje modele. Imamo i dodao bih to da je jedan od modela koji mi koristimo operativno, znači razvio naš čovjek i taj model se koristi operativno u američkoj nacionalnoj službi. Znači naši naučnici, naši ljudi su dali doprinos znači svjetskoj nauci u ovoj oblasti. Tako da se mi držimo znači onoga što je provjereno, mi ne možemo koristiti sve modele svijeta u istom momentu, nego postoji neka procedura, postoji neka podjela i postoje neki razlozi zašto se i kada koriste određeni produkti. U tom smislu znači mi čak nastojimo da i u regionu doprinesemo znači poboljšanju tih kratkoročnih prognoza vremena. Razvili smo, znači, pored 4 centra u Evropi, znači, to, koji se okupljaju oko Nemačke, Francuske, Ujedinjenog Kraljevstva i Skandinavije, mi smo razvili jedan konzorcijum za jugoistočnu Evropu, gdje upravo na bazi naših saznanja, naših alata, znači, treba da doprinesemo poboljšanju kratkoročne prognoze u cijelom regionu, jer kao što znate, vreme ne poznaje granice, vremenska prognoza ne može se izraditi na osnovu naših podataka, znači potrebni su podaci sa cijele hemisfere koji se razmenjuju svakog sata i ako igde postoji neka saradnja na globalnom i regionalnom planu, onda je to u oblasti meteorologije. Kad kažemo kratkoročna prognoza, na šta se misli? Šta je kratkoročna? Ajde da objasnimo prosto to. Kratkoročna, dugoročna prognoza i možemo li mi u tom smislu, ako govorimo o nekoj dugoročnoj prognozi, da kažemo Srbiju će možda zadesiti problem tada i tada? Pa evo ja ću da pokušam da to objasnim. Znači, buduće stanje vremena se izračunava koristeći takozvane matematičko-fizičke modele koje u sebi uključuju dobro proverene fizičke zakone. Znači, oni pokušavaju da opišu što bolje procese u atmosferi. U te modele početni uslovi su oni uslovi koji se izmere na našim meteorološkim stanicama, a onda se vrši račun korak po korak i zato se koriste najmoćnije računske mašine. Znači, mi imamo module računske od nekih 600 procesora, ali za finije rezolucije i izračunavanje nekog baš lokalnog tipa potrebne su mnogo moćni računari koji raspolažu ovi veći evropski centri koji imaju i više stotina, odnosno više hiljada procesora. Dakle, buduće vreme se izračunava. I u tom računu, znači vi nikada ne možete u samom startu da imate početne elemente u svakoj tački. Ne možete nikada da aproksimirate sve procese do kraja i tako da je to stišljiv fluid atmosfera. Znači imate neku malu grešku u početku, ona se u toku računa gomila i zato je, kako da kažem, tačnost tih prognoza ograničena na neki vremenski period. Znači mi izrađujemo te numeričke prognoze za 7 do 10 dana sa pouzdanošću od 85 do 95% tačnosti. Znači to otprilike pokazuje verifikacija. Što znači, znači u nekom dužem vremenskom periodu, kada se ponašate prema našoj prognozi, pogrešit ćete u 5 do 15% slučajeva, nećete pogrešiti u 85 do 95% slučajeva. Znači, to je suština. E sada imate i ove kratkoročne prognoze od 1 do 3 dana i imate i veoma kratkoročne, takozvani neocasting. Dakle, neke procese vi ne možete da prognozirate, na primjer, grmljavinske oblake, procese i tako dalje, gradonosne olujno, gradonosne oblake i tako dalje. Znači, to su procesi koji se razvijaju za par minuta i u narednih nekoliko sati naprave svašta.
šta, vi tu morate imati taj takozvani naukasting, radarska osmatranja, brza reagovanja i tako dalje i tako dalje. Znači u tom smislu znači vi ne možete sve procese predvideti u dovoljno dugom vremenskom intervalu i dovoljno tačno. Znači, naši korisnici usluga ipak treba da znaju, naša nauka je izuzetno napredovala, mi smo u samom vrhu te svetske nauke, čak dajemo doprinos svetskoj nauci, ali znači i postoje neka ograničenja. Upravo da bi izbjegli eventualne nesporazume, nelogične zahteve ili nepotpunu upotrebu tih naših informacija, neadekvatno i tako dalje, mi pokušavamo, znači u zadnjem periodu, naročito posle poplava 2014. godine, da ojačavamo te kapacitete, da razvijemo, znači kroz nekoliko projekata imamo. Evo danas imamo kolege iz Italije, iz Severne pokrajine, Emilije Romanja, da razvijemo, zajedno s njima, znači projekat finansira Centralna evropska inicijativa, znači radimo jedan projekat na jačanju tih kapaciteta vezano upravo za rane najave i upozorenja i tako dalje. Imamo i jedan projekat koji sada planiramo da apliciramo zajedno, koji se odnosi na 4 zemlje u regionu, Italiju, Hrvatsku, Federaciju i nas i Crnogoru, i znači gdje pokušavamo da ojačamo. Znači nama je bila slaba tačka, to je tačno, razmjena nekih informacija vezano za naše susjede. Da li je to bio problem možda 2014. godine? Vas je tada iznenadila količina padavina, nisu bile dobre procjene kao što su bile ove godine. Da li je to ono o čemu pričate? Da li je to bilo... Pa ne, znate kako, znači mi kada radimo neke procjene, mi smatramo da smo odradili svoj posao ako prognoziramo donji prag iznad koga se angažuje neki sistem. Dakle, mi smo odradili, znači ako dajemo prognozu za zimske službe, da ne bi cijela mehanizacija, svi ljudi, 2 mjeseca po lepom vremenu sedeli i trošili sredstva i tako dalje tamo, mi ako najavimo kad treba da budu u nekoj pripravnosti, mi smo završili svoj posao. Dalje, šta će se dešavati u pojedinim ulicama i tako dalje, to je stvar sistema koji je podignut. Tako i ovog puta, znači, mi trudimo se da najavimo i mi smo u takozvanom sistemu meto alarma, evropskom, po određenim kriterijima, znači to proglašavamo određeni alarm, i kad postoji vjerovatnoća da će se ostvariti ta donja granica, subjekti sistema... Pričamo i o količini padavina, i o svim elementima. U ovom slučaju nismo baš pričali o ulicama, nego o celoj Srbiji, o teritoriji Srbije, znači o količinama padavina koji su padali 2014. i sada. Bilo je skepticizma, ja moram da kažem, kad su ruske kolege najavile 100 litara, vi ste rekli ne, neće biti toliko, bit će mnogo manje. Zaista ste uspjeli da odredite granicu kolika će količina padavina. Ja zato vas pitam, da li je 2014. godina uticala na to da sada evo imamo zaista precisnu prognozu? Pa svakako, znači mi smo se trudili u međuvremenu su formirali taj konzorcij, u međuvremenu smo znači učinili sve da poboljšamo kapacitete i da te naše prognoze budu što preciznije. Znači i razne stvari smo uradili u zadnjih godinu i pol dana. Znači mi jednostavno kako da vam kažem, znači pored razvoja ovog konzorcijima, niza projekata, znači pokušavamo da na neki način, znači što preciznije odredimo ono što je u granicama moguće. Znate, u granicama vi ne možete iznad neke granice koju niko u svijetu još nije dostigao, ali možete. Mi smo praktično u svim situacijama, da kažem, pokazali i pokušali da pokažemo jednu stručnost i ozbiljnost, da odolimo svim mogućim pritiscima koji nisu nimalo bili laki. Jer, pazite, kad su ljudski životi u pitanju i imovina i tako dalje, vlada je tu veoma odgovorna, znači ona je angažovala sve svoje kapacitete. I sad svaki od nas u lancu trebao je da se tu pokaže i da odoli određenim pritiscima i tako dalje, da struka dominira. Mi smo to pokušali i mislim da smo uspjeli da... Ko vas je pritiskao? Pa nije nas niko pritiskao, nego jedan psihološki je pritisak, znate, velika pritisak odgovornosti, izuzetno visoke odgovornosti, razumeš. Počeš i od same vlade pa do svih činioca sistema i tako dalje. Znači, i jednostavno mislim da smo mi sada analizirajući ovu epizodu, analizirajući ove prethodne situacije, znači sve ono što smo rekli bile u granicama najavljenog, upozorenog
i sve se kretalo u tom domenu. Tako da možemo da budemo veoma zadovoljni. Naravno, znači uvek može bolje. Uvek može bolje i mi radimo da uvek da bude to bolje. Kako komentarišete situaciju? 2014. je vlada je govorila, to su bilo pitanje u hiljadugodišnje kiše. Međutim, evo dve godine kasnije ponovo je određena velika količina padavina nad Srbijom. Kako komentarišete prosto to? Da li se nešto promijenilo u tom smislu da nad regionom postoji taj problem koji će se možda ponavljati? Pa ne, znate kako, vi imate određenu verovatnoću da se određene situacije vezane za te dugotrajne ciklone i intenzivne padavine pojave u nekim periodima. I situacija 2014. je potpuno različita od ove situacije. Odnosno, ova situacija je bila u domenu problema na lokalnim vodotocima, odnosno u domenu problema takozvanih bujičnih vodotoka. Naravno, to je, kako da kažem, jedan problem svih ljudi na celom svetu, koji stvara probleme i u mnogo razvijenim zemljama. I tu je potreban jedan dugoročni proces da bi se neke određene stvari uredile, razvile i tako dalje. Tu mislim i na uređivanje terena, i na pošumljavanje, i na razne preventivne mere koje su najvažnije kada su u pitanju bujični vodotoci. Kada su u pitanju veliki vodotoci, znači mi smo tu veoma dobre prognoze i dali u svakoj situaciji. U svakoj situaciji uvijek je problem na ovim manjim vodotocima, jer to je nešto što se relativno brzo desi, treba brzo da se reaguje u periodu od jednog ili više sati i to je jako teško. Znači, jednostavno, lokalna samouprava znači mora u budućnosti da malo više posveti pažnju preventivno radi tom na reagovanju. I upravo i mi dajemo svoj doprinos na tom planu. Recite nam, kako nas vreme očekuje, prošao je, evo, u martu smo, 2014. je problematičan bio maj. Možemo li da kažemo kako nas vreme očekuje u aprilu i maju? Pa znate kako, mi imamo naš klimatski centar koji je ujedno i virtualni podregionalni centar za jugoistočnu Evropu. Naši produkti idu u svet. Stručnjaci iz celog sveta se dva puta godišnje tu sastaju da usaglase prognozu. Ja, nažalost, nisam sad pripremio tu sezonsku prognozu. Možemo da kažemo, to su orijentacione prognoze koje opet imaju neku svoju vrednost. Naravno, znači, kažem, ti periodi prognoziranja su duži i oni se rade na sasvim jedan možda drugačiji način od ovih kratkoročnih i imaju svoju također verovatnoću ostvarenja koja je niža u odnosu na ove srednjoročne i kratkoročne prognoze. Koliko? Kakvo vreme? Pa, ja ne mogu sad da vam kažem. Znači, ja nisam, u žiži sam interesovanja. Verujte, znači, ovih događaja koji su bili ovih dana i narednih dana, trebali ste da mi najavite, ja bih malo više pogledao. Znači, dostavit ćemo ovih dana informaciju vezano. Zato što je to, kako da vam kažem, treba da dođe i do određenog usaglašavanja naših stručnjaka koje se dešava dva puta godišnje vezano za sezonu. Gospodine Nikoliću, hvala vam puno što ste odvojili vreme za emisiju Srbija Realno. Hvala i vam. I dalje pratite emisiju Srbija Realno. Novi gost, autor elektromagnetne prognoze, Milan Stevančević. Gospodine Stevančeviću, dobro večer i dobrodošli. Pa bolje vas našao. Sa kolikom preciznošću možemo da utvrdimo kakvo nas vreme očekuje na osnovu sunčeve aktivnosti? I da li ta prognoza podrazumeva i određivanje količine padavina, pa možda i lokalno? Što se tiče preciznosti heliocentrične elektromagnetne prognoze, treba reći da je ona tek u razvoju. I ona svakog dana pokazuje sve veću preciznost i sve bolje rezultate i ostvarenja. I to ne samo na kratkoročno, nego na dugoročno gledanje. Što se tiče padavina, tačno, ona prognozira i temperaturu i padavinu, ali ne i gde će da padne. Znači, lokaciju padavina gde će da padne. Mi samo možemo da prognoziramo uslove za neku teritoriju, a ne i za mikrolokaciju. A količinu padavina? Količinu padavina možemo da prognoziramo na osnovu koncentracije vodonika i kiseonika koji dolazi sa sunca. Jer sjedinjavanjem atoma kiseonika i vodonika dobija se voda. U atmosferi sjedinjavanjem gasova atoma
kiselnika i vodonika dobija se oblak. I taj oblak možda bude kišni oblak. Šta su vaše prognoze govorile za prethodne dane? Da li ste bili bliži negde proceni Republičkog hidrometeorološkog zavoda ili ruskoj prognozi kada se govorilo o količini padavine? Da li ste se uopšte bavili tom tematikom? Prvo, da. Mi smo to vršili tu uporednost tih prognoze. Možemo da kažemo da našem Republičkom hidrometeorološkom zavodu treba čestitati. On je izuzetno dobro pogodio i količinu padavina i dane padavine. Što se tiče ruskih prognoza, ja lično mislim da su to prognoze koje kolaju svetom, te katastrofičarske prognoze kao strašila za plašenje ljudi. Dobro. Ajde da vidimo trenutno stanje na nama na najbližoj zvezdi. Ja bih zamolio režiju ako može da pusti snimak, da vidimo u ovom trenutku kako sunce izgleda, pa da prokomentarišemo kako nas vreme očekuje narednih dana, odnosno do kraja meseca. Evo, šta vidimo sada? Evo, trenutno vidimo jedan vulkan koji se nalazi na suncu i sad odmah možemo da vidimo da trenutno samo dva vulkana na suncu postoje koje su aktivne. I to veoma slabo. Što znači? Znači, od sutra, pa sve do 25. marta uopšte ne treba očekivati padavine. Šta je ovo vidimo? Ovde se pokazuje kako sunce izgleda u vidljivom opsegu, znači kad ga gledamo očima. A ovo je sada elektromagnetno snimanje sunca, gde možemo da vidimo tačno izvore energije koje je potrebno za stvaranje kiše. Treba da znamo da se u atmosferi ništa ne može pokrenuti bez sile i ništa ne može stvoriti bez energije. Pa znači ni kiša ne može da se stvori bez energije. A jedino energija koja dolazi sa sunca je ta koja može da stvori kišu. A kada vidite te vulkane na suncu, kako znate na koju teritoriju će uticati ti... Svaka tačka na zemlji ima svoju geoefektivnu poziciju na suncu. Kada taj vulkan dođe u tu geoefektivnu poziciju, znamo da će da utiče na vreme na našoj zemlji. Dobro. U čemu je razlika između poplava ili, bolje rečeno, vremenskih neprilika 2014. i sada? Pa razlika je ogromna. 2014. godine na Suncu je bilo mnogo vulkana koji su slali energiju prema Zemlji i tada je bila poplava regionalnog karaktera. Je li to sad vidimo? To je to. Vidite koliko je to vulkana i kako je to velika, ogromna sila koja je upućena prema Srbiji praktično. Međutim, ovo je ekspertsko snimanje tog istog sunca u istom danu. Jer mi na osnovu ovoga možemo da vidimo gde šta ide. Evo, 2014. godine energija sunca je opkolila Srbiju, vidite, sa svih strana. To je ovo plavo što vidimo. To je ta plava. Vidite, radarski snimak je pokazao veliku teritoriju koju je zahvatilo oblačni sistem. Evo kako je izgledalo to 2014. godine, kao ciklon direktno iznad Srbije, maltene. Međutim, ako vidite kakva je slika sada bila 26. Samo jedan deo, i to onaj jedan vrh, zahvatio je zapadni deo Srbije. Znači, ovamo... Ovo sada vidimo što je bilo sada. Znači, malo pre smo videli sliku kakva je bila pre nekoliko dana, je li tako? A sada gledamo sliku od 6. maja. Isto također vidite... 6. marta? 6. marta, izvinjam se. Znači, vidite tu ekspertsku sliku. Evo kako izgledaju vulkani trenutno na Suncu. On je još uvek jedan jedini i odlazi iz geoefektivne pozicije. I onda on više neće uticati. Ovo je trenutno vreme trenutno sada u Evropi, iznad... Znači, vidite, ovo je ponovo ona slika gde pokazuje... Ovde vidi koliko je Srbija 6. marta, jel da, koliko je bila okružena... Nije, ovde nije okružena. Vidite da, ako pogledate kartu Srbije, vidite da ona imala samo regionalni karakter u odnosu na 2014. Ali ima nešto veoma interesantno. Kada se tiče Lučana, 2014. godine u Lučanima je palo za 7 dana 91 litar kiše. A ovde je palo za 24 časa 77 litara. Ovo je bilo poplava većeg rizika
i veća bujičnost nego 2014. Znači, ako upoređujemo samo lokalni deo karaktera, onda je ovo bilo jača poplava u Lučanima nego 2014. Možemo li već sada da kažemo kako nas vreme očekuje u aprilu i maju? S obzirom na to da, eto, maj je bio kritičan 2014. a tek nam slede april i maj, ovo što nas je zadesilo, zadesilo sam nas i u martu. Vidite, 25. dolazi jedan takođe snažan vulkan. 25. marta. Prije. 25. marta. Dobro. I dotle praktično kiše neće biti u Srbiji normalno. Od 25. počinje kišna sezona, kako bih ja rekao. U početku sa malim padavinama, ali kako april ide sve više i više. Tako da je april dosta faktor rizika za praktično mogućnost poplava ili natapanja zemlje velikom količinom vode. Da li ceo april ili... Pa skoro ceo april. Ima normalno periode, dan, dva, tri, bez kiše, pa onda ponovo. Ali, pošto zemljište ne može da se osuši dovoljno brzo, onda je ono stalno natopljeno. I svaka nova kiša u stvari predstavlja faktor rizika. Jer onda postaje površinska kiša koja ide. A kada ćemo moći da, s obzirom na to, eto, rekli ste nam da u aprilu ponovo postoji potencijalan problem, kada ćemo moći da očekujemo, odnosno kada ćemo moći da znamo kolika količina padavine bi mogla da padne? Pa da vam kažem nešto, mi jesmo uradili tu količinu padavina, ali ona još uvek nije za objavljivanje. Mislim da treba ipak malo vremena da sačekamo, jer čekamo taj 24. kada će temperatura da skoči na 21,3 stepena u odnosu na ovu sada. I od tada će temperatura da opadne, posle toga od 24. do 28. temperatura opada, a sa njim i pojačavaju se padavine. A što se tiče maja? Maj je isto također problematično što se tiče kiše, ali ne u tom ekstremnom smislu, već su padavine raspoređene duž celog maja, a to već nisu faktor rizika za poplave. Pa da li onda, s obzirom na to da ste nam rekli, eto, i april i maj su kišni, da li nas onda očekuje kišno leto ili opet neka suša? Ne, za leto postoji nova prognoza koja nije obrađivana u Beogradskoj školi meteorologije. Gospodine Stevančeviću, hvala vam puno što ste bili gost emisije Srbija Realna. Gledali ste emisiju Srbija Realno. Ostanite i dalje uz televiziju Naša i budite sa nama i sledećeg utorka. Prijatno večer.